Zdravo svima! Ja sam Anđela. A ja sam Nađa. Dobrodošli u naš novi video. Iako mi se čini da je Nađa pumpala usta, jeste. Evo i kako. Onako. Malo sam bilo sako, hoću veće usta, hoću da precrtam, pa sam ovo pretjerala. Pa se zanjela, hoće pola brade iscrtala karminom. A dobro, to se uopšte ne primeće dok ona ne uradi ovo. Gledajte, usta mi se ovdje zašaju. Fokus. Ok, danas radimo nešto što vi jako obožete, opet se nam tražili ovo i mi smo prve balkanske youtuberke koje su ovaj video bili radile na Balkanu. Moram da skinem. To je svetski video poznat, ali mi smo prije 2 godine prve koje smo ga uradile na Balkanu. Tako da vam još jednom radimo Kiss, Marry, Kill Challenge. I zato ga obavezno lajkujte da bude bolji nego onaj prvi, iako onaj prvi je nepremašljiv. Razumeli ste. Hajde da krenemo i da čujete koga smo vam sve mi spremili. Verujte, bit ćete u šoku. Stop. Ajde. Ovako, imamo prvo 3 glumca za Anđelu. Moj prvi glumac nije glumac, nego je... Kako nije glumac? Pa nije, nego je Vujadin Savić, futbaler. Nego je muž u glumici. Pa da. I on je... Kako je lep! Da! Malo više na Instagramu nego na ovim slikama bude malo čudna, ali ovo je neka koju sam našla da lepo izgleda. Ne, futbaler Crvene zvezde. Tako je. Jao! Onda imamo Miloša Bikovića. Njega sam morala, jako smo ga stavile prošli put. I Momčila Otašević. Što baš nije? Evo ti, hoćeš opet da vidiš. Vujadin, Miloš i Momčilo. Ovako. Ako ćemo po imenima, Miloš pobeđa. Po imenima! Bože, budala! Kako bi si bezobrazna. Ovako, prije nego što krenemo, znači morim vas. No hate. Hashtag no hate. Ovo je toliko teška odluka za mene da ja ne znam kako ima. Osjećam se kao u zvijezdama Grandi. Ajde, stop. Ali ja se osjećam kao u zvijezdama Grandi kao da biram mog mentora. Ovako. Znači. Nažalost. Anđela, imaš 3 izbora. Krenimo od onog kog ne želiš. Koga želiš ubiti? Ja sam Saša Bobović. Kiss. Ne, kill. Momčilo. Koji je Momčilo? On, nažalost. Budva na pijani od mora, dođe. Ali jako mnogo je slada. Koga ćeš Kiss, koga ćeš Mary? Ovog ćeš Mary, sigurna sam. Pa, razmišljam se koga Kissa, koga Mary. Ova je za Mary, bože. Da? Miloš je za Mary. E pa Miloš i Mary, ja sam ti odlučila, ovo je Kiss. Miloš mi za Mary. I Vujadin je Kiss, ali ne možemo, on je oženjen. Pa znači njega samo Kiss. Uopre. Joj, ajmo dalje. Znači, šokirat ćeš se. Momčilo. Ja sam isto stavila. Ja sam njega drugila stavila! Majke mi, on mi je našao. Miloš Biko! Nisam svoje stavila, pa sam zamenila za ovog futbalera. Dobro, ja! Tako, evo znam odgovor. Miloš Mary, Momčilo Kiss i ovog bi. Milutina. Relja iz žene s detinjom. Ovo dvoje su bolje. Sladak. Onda, Anđela, imamo Anđelku. Oh, kako isto razmišljamo, da. Rosu. Nađa, ona se ne zove Rosa, ona se zove, ima neobično ime, ima na D, da li Dijana, ali nije Dijana, ne, kao, tako nešto. Rosa. Dobro. I? Jao, ovako. Joj, kako se zove više? Nina. Nina. Upoznali smo je. Ovako, Ninu, Mary, Anđelku Kiss, jer ona je ipak iz Požarevca. Kako? I nju bih Mary. U stvari ne znam. Ne, Anđelku ću Mary, Ninu ću Kiss jer je obožavam, a volim i Rosu. Ali ajde, nju ću Kill, kad već moram, žao mi je. Ajde, sad ja. Znači imamo Anđelku, koga još? Anđelka. Dara. Mirka Vasiljević.
I Sofija Rajović. A Mirku Vasiljević. A to Mirka? Da. Mary. Dobro, prelepa. Anđelka, stvari. Anđelka Mary jer je smješna. Mirka. Mirka Kiss. I nažalost Kill za Sofiju. Imamo pevača. Leon. Aha, da. Joga Gankoeo. Milan Stanković. I ovaj neki mi je Marija predložila, on je iz Lapsus benda pevač. On baš je sladak, nisam za njega znala. Od sad, koliko smo godina? Hoćelo. Još da je sladak. Baš je sladak, stvarno. Stvarno je. Dobro, njega ću Mary. A kako se zove? Ne znam. Kako da ga nađem? Na Instagram. Ako ga znate kako se zove na Instagram, pišite u komentarima. Milan Stanković i ko još biše... Leon. Danima prava kači. Kiss Milan Stanković i Kill Leon. Dobro. Saša Kovačević. Da, znala sam da ćeš ga staviš, zato ja nisam. Milan Stanković. Dobro. I Sloba Radanović. A mogu ja svoj troj kill? Dobra. Ajde, da vidimo. Koga ćeš? Mogu jedan kiss, dva kill? Ne. Dobro, Saša Kovačević. Ajmo za njega kiss. Milan Stanković ima dobre pesme sad, tako da njega meri. A Slobu ću dublje. Zašto? Jer ne voliš narodnu muziku, on tako lijepo peva. Ja ne znam što on peva. Dobro, bolje, Kristina će, Kristina bite... Kristina je zaljubljena. Ne, ja ne znam šta vam peva, njega samo znam preko Anđele putem zadruge. I to je to. Idemo dalje. Sarajo! Prelepa. Maja Verović. I Teodora Zaferović. Sad si me stavila u toliko nezgodnu poziciju. Ko je bio prvi? Sara. Dobro, Saru, nažalost, jako je volim. Kill, ali mnogo više volim Maju i Teodoru i sada sam u šoku. Koga ćeš sad kiss, koga Mary? Mislim da ipak znam. Pa kiss ću Teodoru, a Mary ću Maju. Ti lutaš, bebo, skrenu si s puta, bebo. Volim! Idemo na koncert, svi. A mene nervira to što Anđela stalno viče bebo, bebo, bebo. Bebo. Meni se sviđa te pesme i ja je pevam. I volim sve njene pesme. Kako ide tvoje bebo? Moje bebo. Iz Amsterdama. Bebo, bebo. Baby, Anđela. Sam nisi imala negde bebo, a to smo promijenili tekst. Ne imam baby. Uzmi me za se babe. To je u plamen. Babe. Šta? Moje ruke bre, te budu oko te igrale, te igrale će bre. Da li veruješ u mene, i ne vreme kad krene, na vreme, uzmi me za sebe, baby. Moje ruke žene, da budu oko tebe, igre lete kroz noće vrele. Kao da sanjam, otkad nisam sama ja, i dobro znam da, za uvek sam tvoja sva. Uzmi me za ruku da ne budem na rubu, kaži da samo tvoja sam. Da ne misliš na drugu, ti smiri glavu ludu i sve će nam biti kao san. Nebo crno pada, vuče noć, ali ti siješ kao milion. U noći hladnoj ti si plamen moj, u srcu mom dom je tvoj. To je to! Jej! Bacme! Katarina Grujić. Aha. Jelena Karleuša i Marija Šerifić. Znam koga ću kill. Kill ću nju, Katarinu. Jao, zašto mi je dala Jelenu i... I Mariju. I Mariju. Auf. Mnogo više volim stil Jelene Karleuše i... Kako je smiješno i sve, ali Marija Šerifić mi je bog. Tako da ću ja Mariju da se udam. Zato što prvo prava popeva, drugo obožavam njene pesme. Treće, Tokim je car od žene, da je to nenormalno. Jelenu isto mnogo volim, jako volim. Ajde! Ali ajde, njoj ću, za Mariju ću da, Mariju ću Mary.
A Jelenu Kis. A Jelenu ću Kis. I to je to, ljudi. Nemamo više ništa. To bi bilo to. Mi se nadamo da vam se ovaj video svidao. Dakle. Nadamo se da ste igrali sa nama. Igrajte sad ako niste, pišite u komentarima. Tako je. Tako da, ako želite da još nešto snimimo sa nekim drugim osobama, pa vi nam ih pišite u komentarima. Dakle. Ako ovaj video bude imao više od 15.000 lajkova, mi ćemo raditi još jedan. Tako da, volimo vas puno. Lajkujte, komentarišite, pratite se na naš kanal ako još uvijek niste. I vidimo se. Ćao!